Ako vi imate informaciju da je bila selekcija... Niste, nismo pozvani, znači samo tri medijske kuće su bile pozvane. Iskreno da vam kažem, vi znate moj stav, ja sam ranije u izjavama rekao da i što se tiče konferencija za medije koje organizuje Srpska napredna stranka ili gradsko rukovodstvo i što se tiče pozivanja na slavu, mislim da treba da budu svi pozvani, a znači da li je propust ili nije propust, mislim da nije bilo selekcije u tom smislu. Ako je neko izostavljen od portala koji su možda, svi portali su izostavljeni. To je pitanje za informativnu službu koja je pripremala pozive. Moj lični stav je da treba svi da budu pozvani. Jeste slava, znači slava je dan kada se pozivaju ljudi koji su vam dragi, koje želite da vidite, ako je možda bilo nekih nesuglasica, ako je možda to razlog za nepozivanje. Mislim da su svi dobrodošli, pazite, slava je bila otvorena i što se tiče gradskog odbora Čačak i što se tiče svih gradskih odbora u okruženju, mislim da je mogao svako da dođe, sad taj poziv ako nije bio uručen. Samo su tri televizije bile pozvane, nijedan od portala ni pisanih elektronskih medija nije pozvan, pa čisto da vas pitam da li smo mi dobrodošli kod vas? Naravno, vi ste uvek dobrodošli, ja sam rekao, znači što se mene lično tiče i Srpske napredne stranke, svi mediji su uvek dobrodošli na svim konferencijama za novinare, na svim konferencijama koje je gradsko rukovodstvo i ja kao predsjednik skupštine i gradonačelnik, znači nikada niste imali problem u vezi pozivanja i to je naš stav. Sad ako je se potkala greška, to ćemo morati da proverimo sa informacijom službom.